I pozdrav ljudi, s vama je Drajo i igramo ovog puta Robocraft. Nisam ovo dugo igrao, već sam 52. level. Imam donekle dobar robot, ali ja sam zaboravio kako se ulazi u game. Aha, ovdje. Ja mogu ovo igrati, a mogu i ovo. Idemo prvo jednu ovu, pa ćemo onda ono i jednu ovu i... Ajde da vidimo. Nisam ovo stvarno dugo igrao. Ne znam šta ima sve od novina. Imam skoro 300.000 ovog RPA, 106 zvijezdica. Nemam pojma, nisam to dugo igrao. Ajoj, bak suza. Isto tako, nemam pojma koji mi je, koji je ovaj produkt, ne. Da, valjda tak nešto, produkt koji, ili tak nešto. Promo kod, tak nešto, ne znam. A ja ne znam da li je ovo meni laga, pošto vidim da imam 17 FPS-a, a to baš nije nešto sjajno. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I idemo! Opa, ajde, ajmo. Vidi ova zastava. E da, to se mora kup za prave pare. Bro, vidi ovo, ovo nisam znao. Ove gusenice su bolje malo od kotača, po ovom što mogu se više popeti. Ne znam, ako se nekad davno gledali moje... Nešto se prekrenite. Wow. Čekaj, ja sam ovo promijenio, ja više nemam topove. Joj, davno je to bilo. A prije sam imao topove, pa zato malo mi je čudno. Uglavnom vidite kako sam nobovski vozim. I još gore gađam. A i ni ovaj nije bolje puno. Evo, ništa ne. A sad mi je malo problem nekoga ubiti jer uvijek dođe neko lagano na stopovima ukrade kill. No, lagano nije teško. A tamo je neko, ali ja ga više ne vidim. Vidim ga. Wow, rikvers, rikvers. Gaz. Ulik zna gađat. Ne, a ja ga ne vidim. Uvidi medik. Mi smo jednog uništili. Serio sam spet sve. Znači ja ovo dugo nisam igrao, zato sam ovako grozno igrao, ovo mi je... Isus, odakle me pogodio. Ajde van iz game, jer ovo je sad dosadno za gledanje. Stvarno ja ovo dugo nisam igrao. I da, to sam promijenio radi onog drugog. Pošto mi je bilo problem s topovima gađati, nema manje range. Šta god da je, ovaj battles, nećemo igrati. E se ulazi u game. Look at dream. Aha, ne možemo to dok se try ranked. Šta ovo? Vratim se za 40 sekundi. Vama sekundu. Evo nas natrag. Vidim koliko se neka loša kupovne. Dosti su ih ispržili. Ostalo je puno kukuruza. Mislim, okrenem se, vidim ih na stolu. Pa dok čekam, što ne bi. Znači, idemo protiv njih hrpu iz 4. levela i ja idem sad ravno na njih. Wow, smirni. Pao je. Ajmo,
ustima sad ovaj tvrd kukuruz. Kako bi mogli? Ko je jedini, ja neću nikog ubiti. Evo ću sad bati. Je, jedan. Iskreno, ovo mi je prva ova borba koju ćemo izgleda pobijediti. I to ja živ. Aš juh je jedan živ. Čini mi se kao da je pao dolje, tamo je negdje, daleko. Eto, 65 kilo, ja najgori. Vidi se da ovo dugo nisam igrao. Jeeee, pobijedili smo. Evo šta smo dobili, to je to. Ne. Mogli smo dobiti 16.687 ovih RP-a, ali mi smo dobili vjerojatno ovih 8.344.8 zvijezdica. Ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu Robocrafta, možda bude nekad još, ali možda ne bude. Ovi baš i ne igraju, meni se čini. Man of Lego, Petar Medalja, Mars, Mr. Bundy, Ivan King DJ. Ništa, to je bilo to. Pa pa!